Načuli smo da u Koreji ima samo 10 ljudi iz Srbije, nek bude da ih je 20. To znači da verovatnoća da mi najdemo nekoga ko priča srpski je 0,0003. U Koreji ima preko 50 miliona ljudi. Znam da ovo zvuči kao nemoguć zadatak, baš dobro ćeš samo tako otići i naići na nekog Balkanca. Ali rezultat ovog videa će vas definitivno iznenaditi. Ne želim još ništa da vam otkrijem, pa samo uživajte. Tako idemo danas da nađemo osobu koja priča srpski. Prvo idemo u jedan kafić koji je magnet za turiste. Prelepo izgleda i ako postoji jedno mesto gde ćemo naći nekoga ko priča srpski, mislim da je to mesto. Obišli smo stvarno puno stvari u Seulu, ali imamo se kao da se ovde mogućnosti neiscrpne. Znači, toliko još ima stvari da se obiđe. Mislim da nećemo stići sve da obiđemo što smo planirali. Zašto ja volim ovu ulicu toliko? Tako je estetik. Jako lepo. Lep zid. Baba renovira. Je li ti kod sada liči na Balkanca? Ne. Jesi čula srpski jezik do sada? Ne. Svi su Azijati, nema. Dobro, za sad nismo nikoga naišli. Ovo iza mene što se nalazi, to su kao neke loptice. Kako se ovo zove? To je kineski horoskop. Izvučite tu lopticu i onda kao dobijete horoskop za taj dan. Ti si miš? Da, ja sam paco. A. To je ono za sada što mi se najviše sviđa, ovo je Koreja, znači ti ono kreniš bilo gde, inako toliko ono prelako ovde snima klipove, toliko ima zanimljivog sadržaja. Uglavnom, tražimo Balkance. Desno. Promošili smo god, ovo je baš skriveno, brate. Šta je ovo? Za neka umetnost. Puno ljudi čeka ispred. Šta se tek otvara ili? Ne znam, nije nego mislim da je ostalo vredi, ono, svi žele da idu. I Boga mi ima turista. Da, jako puno ljudi. Ej, duše, se potpisuješ u moje ime. Možete kakav ulaz u restoran, ja ne mi verujem. Probrali smo spisak. Ima Ilica, to je možda Milica, ali nismo videli nikoga da liči na Milicu. Pa, znađeš po tome, razumeš, kako priča? Čućeš ga. Pa što ako priča engleski ili korejski? Korejski. Ne, ja ne pričam na korejsku, za najdje mi gažim, ali... Pričat će korejski od tim akcentova. Da. Morali smo da odustanemo, jako bilo puno ljudi, a mi nemamo vremena, pošto moramo da obiđemo sve restorane gde su možda Srbi. I dalje smo imali puno nade, jer dan je tek počeo, a znali smo koje još par mesta možemo da posjetimo. Samo oni imaju male prste gocu. Oh my god, našao sam prsten novi. Nemaš kockast čudan, ili da? Mijenjaš burmu? Daj da ga snimim. Mijenjam burmu, da, ovo mi je novo. A nemoj mi snimat prste, brate, od... To ste oni sprženi prsti, ja? Sprženi prsti. Ajme, gledaj, u noćnu moru goca gore. A, ja. Wow. Šta je ovo goca, brate? Brate, ovi kafići su art. Kruga. Pruga. Znači, ovde goca doći, samo ići u kafiće, onako, brate, danima. Znači... Spijat kafu i baljeti. Ovo je moj, brate, san. A kad vidiš da je ovako loš dizajn, ima puno ovih slika kao koje sve dolazi. A znaš da je dobra hrana. Onda znaš da je dobra, da. Brate. Znači, obišli smo sve ulice, nijema nigde Balkananca. Automatizovano. Proricanje budućnosti preko dlana. Moj da mi pročita. Ne, moj molim. Želim da znam sudbinu, će naći Balkanci ili ne. Ajde. Proricanje 80 dinara, 83 da budemo tačni. Stavi. Slikate. Stisnem ovo. Aha, evo i engleski dobijem. Nostradamus. Vruće je, vrat. Vruće? Ljubomora, kaže. Printed. Dobio si. Oh my god, oho, nisam čitao od osnovne škole, bra. Oh, buraz, daj pare nazad. Ajoj, hoćeš budućnost, biznis, ljubav, zdravlje ili nagrade? Budućnost. Znači, prema mom dlanu, on kaže da će dobiti svoje rezultate i da će ljudi da, kako da kažem, rekogniše, kako se prema njih? Prepoznaju. Ljudi će da prepoznaju moj trud, uvek razumem šta je potrebno da bi uspeo tome što želim. I uspet ću sa svojim snagom i ponosom. Imat ću ja imat proli večeras. Aj, joj, brat. Bez jebancije. Risk of suffering from diseases of digestive system. Stvarno, imat ćeš proli. Znači, imam proli večeras 100%. Spala probiotik, nisi ja. Jesam. Da, ja popijem odmah. Kao što je proročanstvo reklo, uvek razumijem šta je potrebno da dostignem svoj cilj. Moja logika je da svi Balkanci vole da jedu. Baš zato smo se uputili u najbolji, ali stvarno najbolji restoran u Koreji. Taj restoran Kyoya ima najbolju hranu koja je prejeftina, a tu kombinaciju mi Balkanci volimo. Sedam, da je poverim. Da. O! Mislim, neki Lamborghini, majke mi. Ne volim njihov javni privaz, pošto pogledajte ove ručke su bukvalno u mojoj glavi. Ili šikim opcijama da zaobilazim, da bi se namestio, da bi stojio u oči. Uvijek je bitno da se odjaviš. Uvijek je bitno da se odjaviš za autobus, jer inače on te naplati.
cijenu za punu liniju, znači da autobus ide ono 40 minuta. Da. Iznenadio se koliko auta ovdje ima zatamljena stakla, i to ne sa strane, nego imaju i od napred zatamljena. Znači šta, oni brate, ono, malo se smrče, oni ne vidio ništa napred, brate. Pogledaj, znači ono, ovo neki, razumeš, ono nije Punto, ali razumeš... Da, da, svi svaki imaju, auto, svi. Ne znam koja je fora. Jest. Tipa taksi ne imaju. Malo imaju i oni, videli si. Imaju, ja. Imaju, da. Ne tako jako kao ovaj, ali manje. Gle, ovo Tesla, ovo bi sam ili si skroz zatamljena Tesla. Vam treba bić malo smanjimo ove sporedne priče. Da se fokusiramo na glavnu priču ovog klipa. Ljudi sa Balkana, u Koreji, šta? Restoran Kyoya. Pogledajte, to su te Michelin zvijezde. Da, da. I ima samo 5 obroka. Je li 5 ili 6, koliko ima? 4? 4, ja mislim ima. 4 samo. Ima 4 obroka, da. Ja ću uzeti dumplings i nudle, ne zanimam. Ja isto. Oh my gosh. Gledaj, ja sam srećna, brate. Kurs, koliko je brzo stiglo ovo. Jako. Koliko prvi put kad sam bili, koliko smo bili nervozni, ništa nismo znali. Da, sad smo neko domać. Da, sad smo domać, bukalo. Smo najsredniji kad jedemo. Niču da što mi je pola klipa, nešto jedemo, brate. Ja, meni prvo će kladok, ja uhvatim. Aj, navijaj ti. Zaborio sam koliko je dobra ova moca. Što je testo. Iznutra imate kao kuvano meso. Nešto kao sarma, ali se više povrća. Zamaglila mi se kamera. Jeste, a ja mogu baš puno da pojedem. Znači, koliko su veliki njima ovi obroci. U restoranu nije bilo Balkanaca. Odlučili smo da obiđemo okolo jer smo se nalazili u turističkom mjestu. U ajem damo srpsku. A nismo poneli dinare. Ako ovdje moj novčanik, ja imam 100 ili 20. Čekaj, treba dinar. Neku lepšu stvar. Nikola Tesla, vrat. Evo. Do you speak English? No. It's from Srbija. Slepac, pred očima mi je stojao Vuk Karadžić. To je bio znak koji sam tražio. Znao sam da ne smijem da odustanem od potrage. Pao je mrak, bilo je baš kasno i mi smo odustali od potrage. Ali kao što kaže proročanstvo, ja znam šta je potrebno da postignem svoj cilj. I imao sam plan B. Taj plan B je trebao se desiti za 2 dana. Znači, samo iskuliramo 1 dan i ova priča ima totalno drugačiji kraj. Ali, sljedećeg dana se desilo ovo. Ono. Ćao, ćao, goca, drago mi. Dari, Dari. Iz Beograda dolazimo, a inače smo iz Subotice, iz Sremske Mitrovice. Ti? Bosna, Banja Luka. Aha. Ja se gledam, čujem, razumijem čovjeku, šta je ovo? Da, ja. Aha. Ti si nama prvi isto. Je, možeš. Ajde. Je okej ako budeš u klipu i to? Da, ovako stavim jedan širi kadar. Sasvim nasumično smo naišli na Roberta. Ja sam bio šokiran. Nemo da vam opišem koji je to bio trip. Mi smo već toliko dana proveli u Koreji, nismo čuli ni jednu reč našeg jezika. Robert nas je baš iznenadio, a njegova priča je neverovatna. Ako vas zanima ovaj čovjek, imam dobre vesti. Ima svoj YouTube kanal. On je posvetio svoj život istraživanju i putovanju. Videi su mu odlični, a i on je odličan čovjek. Stavit ću njegov kanal u opis, pa pogledajte njegova putovanja. Kanal je pravo osveženje na YouTube. Ok, vidite, video nije ni blizu gotovo. Malo prije sam se hvalio kako imam plan B, pa šta sam do tu dešao? Istina je da pre nego što sam došao u Koreju, ja se čuo sa jednim čovjekom. A postoji mogućnost da je neko od vas već zna za njega. Čovjek je tražio od nas da mu ponesemo zastavu. Gdje? Treba nešto, tu ćeš jafa keks, marshmallow, nešto ti fali, kaže nego, donesite mi zastavu. Ovo kako imaš estetik lobanja. Znam, ko još započinje novu priču u sred klipa? Ali verujte mi, ova priča je vredna vašeg vremena. I povezana je sa našim ljudima u Koreji. Ono sam laptop da montiram, međutim toliko je bilo gužo sad u vozu. Valjda ću sljedeće imati sreće jer ću... Valjda ću sljedeće imati sreće jer... To znači da stiže sljedeći metro ili voz, ne znam više nija. Presjedamo 3 puta danas. Da bi se upoznali s ovim čovjekom. Ok, ja je smanjit ću misteriju. Zove se Nikola i dogovorili smo se da ćemo se naći u Suvonu, to je grad pored Seula, kod stare korejske tvrđave. Nikola također dolazi sa svojom devojkom Anastasijom. A ti kratak u izbi. Dobro, pogled na parking.
Da, ne vidi se tvrđava odavde. Dobrodošli u Suvon. Jako mali grad, samo 1,5 miliona stanovnika. Milion i po? Nije 1,5 miliona, ali 1,250,000. Mali gradić. Ovo je glavna tvrđava u gradu, dobili smo puno preporuka nju da check-outujemo. Tu bi negdje trebalo da se nađemo. Gledajte ove stepenice. Šti moć? Pa ne znam, baš su velike. Mogu, ali jedva. Tebi su to normalno. Ne su normalne stepenice. Ja uvijek preskačem po dvije. Šta je problem, govci? Problem je zašto jedna stepenica je ko pola moje noge, vrata. Šta kažeš? A zato vrata. Klasika, moram se saginjem. Jo. Nice. Nastavim ja? Ajde. Ovdje čak i ja moram spustim glavu. Tako je teško snimati. Te je tamo, te je svetlo, te je tamo, te je svetlo. Da, da. Pogledajte dok to ide, govci. Međutim, ni traga od Nikole. Istraživali smo tvrđavu u nadi da ćemo dobiti poruku ili poziv od Nikole. Ja sam poslao Nikoli poruku. Ja stalo se tripujem da mi nismo isto vremenskoj zvoni, ja znam da jesmo. Ali on ne odgovara. Pa ne znam šta najem, pošto danas je realno subota, ko za šta je on sidaći, možda parti, evo. Da, da. S malo spavao. Od jutra smo nije ništa pisao. Ajde, idemo, onda ćemo... Uoooo! Balon! What the hell? Oh my god! Tu ga snima. Realno, sad je vikend, ima dosta ljudi. Generalno ih ima preko 1,000,000, tako da... Lajkovo ti je poruku. Lajkovo mi je poruku. Da. Dobre, da znamo da je živa. Da. Pogledaj šta ću da kažeš, nemoj. Ovo kao simulacija kineskog zida. Kineski zid sa AliExpressa. Ne veze, sve imamo u planu jednog dana da odem na kineski zid. Slična arhitektura, znači ono, liči malo. Nije to, ali liči malo. Tako da, ali sve nas smo uzbuđeni da idemo i na kineski zid jednog dana. Sam sigurno da kineski zid nema balone. Dobili smo potvrdu od Nikole. Vraćamo se na Severnu kapiju. Stiže. Kako ćemo ga prepoznati? Stvarno. Vreme je da predstavim Nikolu. Prvo, zašto smo se smijeli? Zato što bukvalno ne možeš da ga pomešaš sa bilo kim drugim. Nikola je životinja. Ne takva životinja. Ali koliko je bilo smiješno, smo došli da upoznamo čivavu. Izvinjam se. Nikola je divlja životinja. A njegove savane su odbojkaški tereni. Meni izgledalo kao da je Nikola došao da osvoji Aziju. Tek je tu nekoliko mjeseci i već dominira. U zadnje tri utakmice je bio MVP, najbolji igrač. Best server at the line. Look at Nikola Meljanac. Koliko si god se dižao, Nikola, da ću presmešle. Ja sam 160. Ona je visoka. Od pola ekipa. Stvarno? Ozbiljno? Da. Nije od pola, ali... Od trenera su kondicioni. Žasti su ovako. Od trenera kondicioni ti od možda 3-4 grača. Da. A koliko si ti visok? Ja 2-0-1. 2-0-1? Nisi bolj. Dario 2. Bravo. Ne mogu ti sti 2-0-1, bro. Što misli da sam više? Da, da. Buraz, viši se. Pa... pa nije tu. Da, da, tu ste, isti ste. Blizu smo? Da, i skoro isti, da. Onda je moguće. Ne mora rekao, ide si ti 2 metra, da ja nisam 2 metra. Sad ću počeo plakati. To mi je ceo identitet, bro. Taj dan smo proveli zajedno. Nikola nam je ispričao kako je on doživio promjene okruženja. I pozvao nas je na sljedeću njegovu utakmicu. Baš smo bili uzbuđeni da navijamo za njega. A ja bi išao na balon ako vi hoćete. Ide na pola sata. Da, da. Ne. Google Translate. Previše jak vetar, tako da ništa do ovoga. Leo, kamuflaža, brać. Ali Nikola. Nikola. Iako nismo puno snimali, bilo nam je zabavno, toliko smo se družili da je pao mrak, na kraju smo otišli na večeru gde smo jeli žive hobotnice. Ali to će biti u nekom drugom videu. Spomenuo sam da je Nikola bio MVP u zadnje tri utakmice, a u sve tri utakmice su bili slabiji tim, ali su pobedili. Međutim, spremio im se meč protiv Hyundai-a. Hyundai je jedan od najvećih timova u Koreji i ako bi uspeli njih da pobede, niko neće moći da ih sustavi. I stigli smo u ovaj severni deo Seula, čak mislim da je ovo čak i van Seula. Imamo neki 20 minuta peške do stadiona, rešene karte. Čuo sam se sa Nikolom, kaže da je nervozan, da ga ubija trema. Zbog nas? Ne, baš dobro. Ne, nego ovaj neki tim treba da bude baš dobar. Tako pitanje je da će pobediti. Da, protiv Hyundai-a igraju, to je tim, da. To je Nikolin tim. Ovaj blokira, brat, ali nije Nikola. Gde?
Aaaa, vidim ga. Sam moramo preći ulicu god. Aj, tamo ćemo, imamo pred. Opozit Spike, šta to znači? Što ne piši lijepo MVP, bre? Uraz, mi si izgubili. Uvijem, tamo ima nekih ljudi, vidiš? Ovo je stadion, da. Uvijem, šta se dešava, vrat? Koliko je moćno. Da je Nikola. Nikola, Nikola. Viš, stigli su. Stigli su, evo, to je njihov autobus. Oh, damn. Kako se vidi, da je iz Srbije. Da, da će se vidi. Hold on, idem. God, sad moram da pređemo na zoomiranje objektiva. Nije još širok objektiva. E, ovo je maksimalno što možemo da zoomiramo, God, se gledaj. Nice. Sedjeli smo pored velikog fana Nikole, žena nam je kasnije kupila i sok samo zato što smo iz Srbije. Polako su se igrači spremali za utakmicu. Želim vam da kažem da je sport jako teško snimati. Kad god bi gledao utakmicu, uvijek bi se divio kameramanima kako sve uspeju da isprate, ali nisam znao da je ovoliko teško. Tako da ću dati sve od sebe da vam prenesem utakmicu, ali moje snimanje nije baš sjajno. Ja sam jako uzbuđen. Ja isto, ali... ja inače jako volim da gledam odboje. Ja isto, ja isto. Ja možda će ih i Nikola sam ih pobedi sve. Mislim, neće, ali... Ovaj me malo plaši, iskreno. On ima opasnu frizuru. Ovaj lik izgleda kao da je ono... Kao da je spreman. Gle, Nikolu, brate, zavodi kameru. A jeste, jedno, to je žonku. Svi do lika. Šta dobio loptu? Toga, ovaj vidiš u odrazu, se vidi teren. Počelo je zagrijevanje igrača. Svaki deo stadiona je imao ljude koji hajpuju publiku. Mogu vam reći, bio sam ishajpovan. Znači, igraju KB Stars protiv Hyundai-a. Naši su u žutom, a protivnici u plavom. Vreme je bilo da utakmica počne. Svako od igrača je imao svoju najavu. Prvi poen je bio naš, i to sa as servisom, koji ja nisam baš uspio da snim. Već sa sljedećim poenom Nikola je pokazao zašto je bio MVP, ali nisam očekivao da će imati svoju pesmu. Tekst pesme je bio... Možda je ovo ona fora Jenny Laurel, da li je plava haljina ili bela. Ne znam šta su ostali čuli, ali ja čujem. Srbin! Utakmica je baš bila dramatična. Taman kada bi poveli, oni bi nas stigli. Svi su davali se od sebe, kao da je svaki poen odlučujući. Udarci od Nikole su bili kao munje. Ali protivnici su bili spremni na njega. Ostatak naše ekipe nije uspjevao da parira sa protivnicima i to se vidjelo u rezultatu, jer smo počeli da gubimo. Idemo! Kad god bi Nikola zabio poen, oni bi vratili dva nazad. I tako smo izgubili prvi set. Ali djelovalo je da ima šanse da preokrenem utakmicu. Drugi set je počeo odlično. Nikola je doneo par lijepih poena, malo sam se ja poneo sa navijanjem, a i njegovi saigrači su počeli da kidaju. Tako je, bre! Idemo! Nije, Srbin je Nikola! Ne zna je, p. Ajmo Nikola! Idemo! Djelovalo je kao da je ovo trenutak za preokret, ali nije bio. Protivnici su baš bili uigrani, na svaki dobar potez oni su imali odgovor. I... Idemo! O, ne! Ne! Dva seta su gotova. Zgubili smo oba. Na pauzi između setova smo dobili plesne tačke. Pao je ovaj lik sa zvezdom. Ja
Ajde, šta je to 2-0? Ništa što ne može da se preokrene. Cijela publika je bila u hajpu. Znali su da sljedeći set je sve ili ništa. Bilo je gusto. Posle svakog poena bi bilo izjednačeno. Ima nade, ima nade! Ali onda i Nikola nije imao sreće. Počeo je da promašuje, tačno se vidjelo njegovo razočarenje u očima. Bio je svestan koliko toga zavisi od njega, ali je džaba. Kad te neće, onda te neće. Ovo nije bio njegov dan. I tu je bio kraj meča. Kakva utakmica? Kakva utakmica? Brate, ja sam jako happy. Jako mi cijel experience bio. Brate, ko sam bila na nekom polu koncertu, polu odvojci. Nakon svi su jako happy, brate. Iako gubi, ako ne gube, znači, evo, izgubila sam glas, ne mogu da pričam. Brate, čak sam naučila neki dance moves, što ti pokažem. Ma Srbin je Niko. Da, ali znači, okej, okay, bi, Nikola. Svi ti koliko on ima fanova ovdje? Baš puno ima fanova. Znači ono, klinice drže znakove, Nikola, da, you are the best. Svak čast. Svi vrište kad se ono okrene. Pa jesu najbolji, najbolji. Najbolji, ništa naš, ali najbolji. Nikola nam je prije pričao kao da naš uvijek mu govori da se smeje više, da bude više veseo. I sad razumijem zašto mu to govore. Ovdje su svi u hajpu publici. I sad onda bude jedin namrgođen, iako gubi, razumeš, iako je promaše servis ili nešto, razumeš. Svi se hajpuju, brate, nije veze ko pobeđe. Bila je jako dobra utakmica, bilo je jako zabavno. Znači, volio bih na svaku njihovu utakmicu, tako se osjećam. Bukvalno. Nikola je pokidao minus. Znači, ono, tačno vidiš, onako, podignu loptu, ide ka Nikoli, svi ućute. Da. I onda je da. I onda ide pesma, Ivi je, Srbin je, Nikola. Jako je bilo dobro iskustvo. Znači, baš je bilo dobro. Baš, drugačije skroz nego kod nas. Ovdje ti imaš ljude na bubnju, imaš ljude koji zabavljaju ljude. Da. Koji pokazuju ti dance moves. Onda tačno vidiš ko je tu, onako, u publici, ko stalno dolazi, on zna svaki pokret. Da, da, da. Sad će tu da prođu igrači, možda dobijemo ekskluzivni intervju. Vjerovatno ne. Oni svi čekaju Nikolu samo. Imamo se da već inače čeka, ne znam. Da, da. Nikola, Nikola! Goća vesti, kako ste zadovoljni sa utakmicom? Ovo mi je najgora utakmica u životu, tako da, stvarno mi je najgora utakmica. Evo, statistički. Ali bio si dobar baš. Tako da, ne možete da vidite gore izdanje. Ne. Mada ne želim da se urekne. Dobar si bio, dobar. Prošli mi je bila najbolja života, ova najgora. Ne znam kako se desilo da u 4 dana uradim te dve stvari. Da. Možda mi krije, brad. Baksu se, šalim se, hvala mnogo što ste bili. Ne. Bije najbolje, ti imao kažem najgore utakmice ikada. Da, ali bije opet najbolji. Ah, tako mi žao, meni toliko bilo lijepo, brate, tako delo je tužno, brate, žao mi ga. Bilo šta bilo, mi idemo veseli kući. Nikola, hvala na pozivu. Ne znam, će biti još neke utakmice, znači ajmo god se ostati, brate, u Koreji i da gledamo ove utakmice. Aj, može. Da gledamo nekog gdje je najbolji. Mislim, najbolji bio sada što je najveće. Našli smo dva Balkanca i obojica su imali neverovatne priče. Pogledajte ostale avanture iz Koreje, napravio sam celu playlistu. Hvala na gledanju, mi se idemo u sljedećem klipu, ćao.